Gdje ste bre ljudi? Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video, ja sam XM. Danas nastavljamo sa Little Nightmares 2. Nastavljamo sa 9. epizodom. U prošloj epizodi smo izgubili našeg malog i dragog prijatelja. Neki gospodin sa šeširom ga je uzeo i negde odzneo. A gdje to tek treba da otkrijem? Pa da krenem, da ne gubimo vreme. I evo, ovdje smo stali u prošloj epizodi. Ovdje smo ostali malo da se okupamo u ovoj kadi. Pa sad da krenemo dalje. Pa, krenemo. Šta će da nas očekuje u ovoj novi epizodi? Vidjet ćemo. Samo... Samo nemoj nešto loše da nas zadesi. To ne bih volio. Oh shit. Idemo. Pušti se. Idemo, krećemo dalje. U gore ima neko bre. Hajde, hajde, hajde. Dobre. To malo više, idemo. Kakvi su ovi bre? Koji to ovo bre? Jedan pol. Opa, shit. Gdje sam ovo propao, bre? Da upalimo ovaj TV. I da probamo kroz prozor negdje da probamo. Da izađemo kroz prozor. Hajde mališa, guraj to, guraj taj TV. Evo ga. Hajde, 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 hajde. Opa! Dobre. Uf, težak ovaj TV, bre. I sada da uđem u ovaj. I negdje će da tamo pređem. Wow, shit. Hvati se, hvati se, hvati se. Drži se, drži. Dobre. Dobre. To. Oj. Šta je, bre? Struja! Oh, znači moramo nekog da spržimo. Odvalim ovo. I ovu drugu. Holy shit! Dobre, to! Uf. Isključi to sad mi da prođemo. dobre. Idemo. Šta je ovo? O, gdje smo ovo pali? Bre.
Da upalimo ovaj TV. Sad treba da otvorimo ova vrata izgleda. Tako mi deluje. Jer ne možemo sad da dohvatimo ovu ručku. Ručicu. Da je tu naš mali prijatelj pomogao nam. Pomogao bi nam. Ovo malo se otvorilo, bre. Nema ništa vam. Eto. Idemo dole. Moramo ovde da izađemo. Čekajte. Ne da bre da ulaziš u TV bre, ovamo trebaš. I prošli smo. Uspeli smo nekako. Šta je bro? Čekaj bro, da ima rupa da se prođe. Šta je ovo? Opet moramo nekog da pržimo. Ajde. Pa hajdemo. Žao mi je, ali morao sam to da uradim. Moramo da uzmemo stoče. I uz sto liče, šta je ono?
Aj, kad smo mali pa ne možemo ništa da uradimo. Evo je. Ubo. Begaj. Ovde. Da vidimo šta možemo da uradimo sa ova kojica. Hajde mali, hajde. Znam da je teško, ali trebaju nam kojica. Da, gurni što jače. dobro je. Hvatio se mali. I prošli smo ovde. Preskočili smo. Da uviđemo ovde da vidimo šta ima. I da li možda se prođe ovde nakon. Mislim da treba da isključimo struju. Shit. Da li može tu? Može. Ipak ne može. A ne bre, pušti to bre. To bre, to mališa, to. Dobre, to! Eto ga prekidač tu. Ne, tu, ne, ne, ne! Ubrzo malo da padnemo, bre. A koji ti đavo, bre? Uf, dobro je. Jo, bre, mali, bre. Sada da odguram ovo ovamo. Pretpostavljam da moramo da uđemo u onaj TV tamo. Korpus smo nameštili kako treba. Sad samo da uključimo struju i da skačemo. Da uključimo struju da bi mogao onaj TV da radi, jer nam treba. Idemo sada. Da pokrenemo neku u Teslu. Dobre. Sada idemo. Dobre. Bravo mali.
Sve je spremno da skočimo. Dobre. Drž se malo, idemo da mi padneš ko bogate man. Uđu taj TV. Ne, ne bre. Idemo napolje. Dobre. U šta su vi stvorovi? Oho, imamo tebe unutra. Znači, moramo tamo da se stvorimo. Uhuhu. Vidite tamo, tamo, tamo. Tamo, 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 tamo. To. Ajde, ajde, ajde. U, dobro. Beži. Idemo, begamo. Oh, shit. Begamo malo i šta, begaj, begaj, begaj! Šta? U, dobro! Super! Pobjegli smo. Jao. Oh shit, šta je bre ovo? Sekira. Shit, ovaj će da nas uhvati, bre. Beži, beži. Idemo gore. Uf, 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 uf. Oh, shit.
Kaži nas. Oh shit, ovdje je. Otišao je. Otišao je. Uf, ovdje je baš jezivo, brojko. Oh shit, ano ga ide. I prošli smo. Drži se prijatelju. Idemo. Neki voz. Idemo prijatelju. Dobre. Idemo. Jao, uvješu i ovaj. Kako li si ti uvješao samo da mi je znat? Idemo. I to je bilo sve za sada, došli smo do kraja ovog videa. Kao što ste vidjeli, uspjeli smo da pobegnemo od onog zlog gospodina sa šeširom. Inače, ako vam se svidio ovaj video, ostavite like, share, subscribe, pišite u komentar vaše mišljenje i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!